Da nađu zakon mlađe, niko nije dobro zakon. To je važno zakon, što kažem? Ako je sve zakon. V je jednako baza, i 20 puta pi, puta h je 15, to je jednako 36 puta pi, puta 15, i to se pomnoži. 540 pi centimetara kubnih, napisat ćemo jasno na kraju, 540 pi. Ja objašnjavam ti koliko pitanje, nego što da vi radite. Vi rade ovdje. I redom. Evo moment.